iskreno ti kažem, kad sam bila mlađa, možda sam više voljela da se sređujem po ceo dan, jer današnje sređivanje je stvarno trajalo nekoliko sati. Danas je malo teže palo zato što Marko igrom slučaja došao u Beograd na 2-3 dana i pokušali smo da iskoristimo svaki minut, svaki sekund zajedno, jer smo razdvojeni, ali došli smo da ispoštujemo naravno magazin Hello koji je uvijek bio uz nas i našli smo mnogo puta na njihovoj naslovnoj strani, tako da smo uspjeli večeras bar da ispoštujemo sat vremena da dođemo i pravo sa ovoga ovako obučena ga vozim na aerodrom na avion. Kakav je bio osjećaj kada se nakon toliko vremena odvojenosti konačno sreli? Ja, bilo je naravno emotivno. Mislim da je više bilo emotivno za Katju i za njega, jer ja sam bar bila dva puta kod njega, vidjeli smo se, ali nekako i meni nije bilo sve jedno, pogotovo što mu i kasnije avion dva sata. Kate i ja čekamo dva sata sam na aerodromu, tresemo se, ja se tresem u tremu, ne znam šta se dešava kada ga prvi put vidim u životu, ali stvarno jedan prelep osjećaj i kad znam da je tu i kad znam da smo se tri dana grlili bez prestanka i svo troje bili zajedno, nekako malo mi je sada mirnije duša, iskreno kažem. Da li postoji mogućnost da će se preseliti u Atinu sa njim? Trenutno u ovom periodu ne, mnogo nastupa me čeka, priprema albuma, zakazana sam do marta, aprila. Ne postoje mogućnost da otkažem vikenda nikako, čak imam negdje rade dane sa pre novu godinu i 15 dana za redom radim. Tako da jedino da kažem tamo od februara marta, ali onda pripreme albuma, izbacivanje spotova i snimanje, svašta nešto. Mislim da je malo jak period sada, ali bože moj, vidjet ćemo. Da li možeš ti da stigneš da odeš da se provedeš na nečiji nastup ili koncert? Evo, na primjer, sad u subotu je koncert Dina Merlina. Da će stići u neko vrijeme? Ne mogu da stignem jer svaki vikend sam bukvalno zakazana, naravno 4 mjeseca. Jedino što sam uspjela za Privičkin koncert, međutim ona je pomerila, ona je bila za četvrtak, pa sam ja uzela karte ranije četvrtak i uspjela sam da radim i petak i subota i nedelju. Tako da, žao mi što večeras, na primjer, nisam bila kod Peđe Jovanovića i kod njega sam trebala da budem na koncertu, ali ovim putem učestitam na 7 napunjenih MTS dvorana. Tako da, ljudi, to je stvarno ogroman, ogroman uspjeh. Kad će ovo godine i ako izuzmemo tvoj supruga Marka, koja je najbolji frajer na svijetu? Pa iskreno ti kažem, ja verujem da mi nećete verovati, ali prije sam to govorila i preko što se udala, ja stvarno, meni se niko od muškaraca ne stradi, ne sviđa i ne bi mogla da vam kažem, a pogotovo sada jer bi bilo glupo, a i nema, ništa se nije promijenilo, tako da za mene, iskreno ti kažem, za mene najbolji frajer na svijetu Marko Gobić i tako će uvijek i ostati. Kaća, kaži mi, vezano za... Saša Popović je nedavno rekao kako je Mirza Selimović pobjednik Zvezda Granda. Izvini, Mirza Selimović dobro. Je 2014. pobjednik Zvezda Granda početka istog za 400-500 evra. Da li misliš da trud koji neki pevač uloži u svoje pesme da treba bude isplaćen na samom početku ili da se nekako dolazi vremena? Pa ne, gradi se karijera, moraš da karijeru počneš od... Nemamo istu haljinu, znam zašto ste se okrenuli, nemamo istu haljinu. Nemamo. Ne. Mislim da se karijera počinje od nule, tako sam i ja počela. Moj prvi honorar je bio 150 eura pre Zvezde Granda, tako da ja se ne stidim toga i čovek, svaki, mislim, čovek počinje od nule. Pa posle napraviš karijeru i digneš cenu i sve to, ali koliko vrediš i koliko te ljudi vole i traže, toliko ćeš i da vrediš, toliko ćeš da košaš. Samo naravno se ne uzlaziš i da se ne promeniš. Ali da li misliš da je tebi bilo malo lakše, s obzirom da si imala zaista sreću da prva pesma bude veliki hit? Pa u tom smislu ti je bilo lakše, ono se... Nemam sreću, ja sam je birala, mogu je svako drugi da je odabere. Mislim, ja sam imala neku intuiciju. Ja sam i želela da meni Marina Tucaković i Damir radi prvu pesmu, tako i bilo. To je bila moja želja i meni je tata to stvario, ali svaku sljedeću pesmu sam ja platila i ja sam finansirala. I ja verujem da i svaki roditelj koji ima da pomogne svom detetu, da pomogao sigurno. Hvala ti. Hvala vam. Uživaj večeras. Hvala puno.